možda pomalo šokantno, ali svakako nešto što vredi videti. U emisiji Biljana za vas vodimo vas u muzej nasilja. Vršnjačko, rodno zasnovano i institucionalno, podstaknuto homofobijom ili ksenofobijom, uzrokovano nacionalizmom ili religijskim razlikama, nasilje ima mnogo imena, ali uvek isto lice. Izložba Muzej nasilja u Podrum galeriji Kulturnog centra Beograda pokazuje nam lice nasilja viđeno očima žrtve. Kad promišljamo na kraju krajeva o samom nasilju ili kad pričamo sa nekim nasilju, mislim da se to nekom drugom dešava i nekako smo onda zamislili ovaj koncept da ljudi mogu da vide u stvari šta se to drugom dešava nekom. I to, nažalost, mislim, to nije nikom drugom, to je sve nama. Izloženi su rentgenski snimci fizičkih povreda uz medicinski izveštaje i ispovesti osoba koje su nasilje pretrpele. Šta se u stvari dešava, koji su mehanizmi, koja je struktura nasilja. Dakle, preko samog rentgenskog snimka mi pričamo priču o tučama, o nasilju bilo koje vrste, za sada fizičkom, s tim da Muzej nasilja ima u planu naravno da tokom vremena prostor to proširuje i na sve druge oblike nasilja. Autori pozivaju sve one koji to žele da, ukoliko su pretrpeli nasilje, doniraju svoju medicinsku dokumentaciju Muzeju nasilja. Nakon Beograda izložba će obići i nekoliko gradova Srbije, a svuda su predviđena i edukativna vođenja kroz izložbu dece školskog uzrasta. Kada nešto pokažeš, uradiš i na bilo koji način si aktivan sa željom da pošalješ neku poruku, ta poruka mora da bude drugačija i mora da bude efektna u smislu toga da neko dete izlazi odavde sa idejom da tog čoveka je neko tukao i da on ima polomljen vrat, nos i njega to boli njegovu familiju i to se vidi na ovim snimcima. U stvari vidi se da ti ljudi ostaju sa ozbiljnim posledicama posle nečije agresije, nesporazuma ili čistog besa, dosade koje se tako super prenosi na neke druge ljudi koji nemaju veze s tim i naša ideja jeste da osudimo nasilje, da pokažemo ljudima koliko je to beznadežna priča, a koliko tim s druge strane žrtve koje ga dožive i ostaju sa posledicama koje su trajne.